Ovim projektom se podržavaju sve intervencije kojim se povezuje školski sistem i neformalni sektor za obučavanje. I to na način da se podržavaju obrazovanje odraslih i obuke na radnom mestu, koje je komplementarno sa formalnim obrazovanjem, ali sadrži i niz aktivnih mera zapošljavanja koje se odnose na posredovanje za radne prakse i stažiranje, za razvoj karijernog centra i mnogih drugih mera, kažem. Što se Knjaževca tiče i opštine Knjaževac, šta je opština Knjaževac dobila u okviru projekta Znanje do posla, možemo čitavu stvar kategorisati u nekoliko segmenta. Prvi segment je pre svega program obuke na radnom mestu ili VBL program, kako ga mi zovemo. To je program koji je napravljen po švajcarskom modelu dualnog stručnog obrazovanja i koji povezuje školu i radno mesto u kompanijama i gde se pruža mogućnost da se kombinuje teorija, praksa i strukturirano podučavanje na poslu.